kada sam stvorio ovo mesto. Inspirisalo mi je jedna stvar. Sreća. Ovo nije trebalo da se desi. Ništa od ovoga. Ali nisu hteli da urade kako im je rečeno. To je trebalo da bude magično mesto, gde ništa mogao ikada pogrešiti. Ali kako je moj brat jednom rekao, uz malo osmeha sve se može popraviti.